He's the wizard! I pozdrav Clasheri, ja sam Wizard, vi gledate još jednu epizodu Clash of Clans na ovom kanalu. Danas ćemo praviti jedan specijal za tih 100 Wizarda. Pošto smo tako brzo uspeli da dođemo do 100 Wizarda, odlučio sam da napravim jedan specijal, a to će biti otprilike 30 Wizarda, to jest da, 30 Wizarda, 20 Wall Breakera i 5 Archera. Tako da možemo da krenemo na ovaj specijalni raid. Za početak uzet ću sada da gemujem ovo, pošto ne bih stvarno želeo da čekam 15 minuta, tako da idemo da nađemo neki dobar raid. Evo ovako, ovo je prvo, znači samo što sam ušao i ovo mi izgleda jako zanimljivo, da ovdje nema ništa u Clan Castle-u, što znači da ćemo moći da krenemo raid. Za početak ću želiti da stavim samo ove arčere sa strane, da vidimo da li će moći nešto sami da sruše, pošto nam to možda bude presudno oko tih 50% kada budemo uzimali, tako da sada može da krene glavni raid. Ovdje će krenuti jedan i sad ću ovdje staviti par njih, to jest ne par nego dosta njih. Ovdje će probiti zid, što je jako cool. Ovdje kreće ovo, ovdje kreće odavde napad. Uzet ćemo jedan heal spell ovdje, pošto će nam trebati za Kinga i za ostalu vojsku. Ovdje će probiti još malo ovih wall breakera, pošto će nam to posle trebati kada budemo nastavljali napad prema Town Hallu i to tako. Idemo, za sada je stvarno jako lepo, to je za sada nam stvarno jako lepo ide. Ovdje ćemo isto probiti, ovdje ćemo baciti brzo heal spell, pošto nam ovaj King baš i nije u nekoj formi trenutno, da ovaj King će upravo pasti, ali dobro, tu se još drže naši Wizardi, što znači da ćemo moći možda da uzmemo tih 50% i taj Town Hall. Potrudit ću se da odradim što bolje ovaj raid nije ni na pola, pošto imamo još stvarno jako dosta Wizarda, što znači da ćemo odraditi ovaj raid, ja se nadam sjajno, i nisu smeli ovako da stanu, tako da ću postaviti još ovdje Wizarda i ovdje ću healati, to je bacit ću heal spell, pošto nam sigurno trebaju da klinuju ovako, da čiste ovo okolo. Ovdje ruše ovo i sad nek idu po malo luta, što će biti ekstra, znači uzeli smo, ok, loot je tu, znači trenutno upgradeujem Teslu na drugi level i ovo svi odoše, što je jako loše, ali zato ću pokušati još ovih koliko imam Wizarda da počistim ovo gore. Ne treba mi Town Hall, pošto jednostavno, brate, zašto mi se uvek padnu bombe kada idem sa Wizardima, to je strašno, znači uvek Wizard bombe, to jest uvek mi se padnu bombe na Wizarde. To je otprilike to što se tiče luta, to je što se tiče ovog raida. Ja se nadam da vam se svidao, sad se vraćamo nazad u bazu. Ekstra je bio, sad ćemo vidjeti kako smo uzeli, znači 601 Dark, to je ekstra. Upgradeujem Teslu i za 5 sati će mi se upgradeovati Air Defense, tako da ću ovo podići na drugi level i začas ću napraviti i Kinga na drugi level. Posle toga, u stvari ne treba mi za Kinga, već mi treba da ih mogu ovo da unapredim. Posle toga unapređujem i ovu drugu Teslu na level 2 i unapredit ću sve ove stvari na maksimalni level, tako da verujem da ću još bar 2 mjeseca biti na Town Hall 7. Želeo sam da vam pokažem sad, da ne bi bio pre kraj, i ovaj raid koji sam rekao da ću napasti. Ovo je 14. raid u prošlom ratu, ovaj rat smo izgubili 42-43, ali sam rekao da ću napasti 14. Pošto je Marek, kao što ste mogli vidjeti u prošlom videoklipu, uzeo samo jednu zvezdicu, 46%, ovdje bacamo 3 lightinga da bi ih mogli da odstranimo ovo u sredini. Ovdje znači bacamo Kinga, ovdje naravno sad sam malo i razmislio pa sam zmajeve raspodelio na više strana, da mi ne bi onaj Dragon level koji već u Clan Castle-u skinuo sve Dragone odjednom. Ovdje je krenuo znači raid, lagano odstranjujemo Dragona, ako tako mogu da kažem, nastavlja se raid. Ovdje sam imao čak malo i sreće, ali raid je bio onako sasvim solidan. Uglavnom vidjet ćete šta se desilo. Ovaj zmaj level 5 mi je dosta pomogao. Naš klan je izuzetno jak što se tiče igrača, tako da sad napredujemo. Sad smo otprilike 70 u Srbiji, ali polako napredujemo, doći ćemo mi i do top 20 uskoro, pošto znači dolaze nam novi članovi i jako brzo napredujemo. Ok, Clasheri, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da su uživali u ovom mini specijalu. Ako jeste, bacite like, share, subscribe i pozdrav!